a mi ćemo sada da imamo jedno Skype uključenje iz Toronta. Dakle, sa nama je Ljubomir Popović, on je direktor kulturnog umetničkog društva Vez. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala i hvala na pozivu. Kako ste ovoga jutra? Pa kod nas je, evo sada, 30 minuta posle ponoći, 33 minuta posle ponoći, tako da još je rano pričati za jutra, ali dan je bio dobar. Hvala. Nismo se dugo čuli od letos. Kakva je trenutna situacija u Kanadi? Trenutna situacija u Kanadi je takva da ima 338.000 zaraženih u cijeloj Kanadi, a s tim što je 269.000 se oporavilo i imamo oko 11.500 smrtnih slučajeva od koronavirusa. Juče, pošto još uvijek nemamo rezultate za danas, bilo je 5.713 novih slučajeva u cijeloj Kanadi. A ja vam mogu možda malo više reći o Ontariju i situaciji, zato što nam lokalne vesti više tih detalja donose, tako da situacija je kao i svugde, verujte mi. U Ontariju je trenutno 1200 do 1600 na dnevnoj bazi zaraženih COVID-19, s tim što se radi između 38 do 45 hiljada testova dnevno, tako da taj broj u odnosu na neke druge države možda nije toliko veliki, ali kanadska vlada i ontarijska vlada definitivno rade sve što mogu da suzbiju širenje virusa. Samim tim što su zatvorili granicu sa Amerikom i to je produženo do 21. decembra i jednostavno su trenutno, u stvari od ponedeljka uveče, od 12. od ponoći, ušli smo u lockdown. Toronto i veći gradovi u Ontariju su ušli u lockdown, što znači da je sve zatvoreno, rade samo prehrambene prodavnice i to u određeno vreme sa određenim brojem kupaca unutra, tako da zaista zbog broja koji skače svaki dan, jednostavno morali su da određeni deo Ontarija i Kanade stave u lockdown. A da li je istina da je Kanada poručila najveću dozu vakcina na celom svetu i da su upravo vlasti izjavile ukoliko nešto pretekne da će podeliti siromašnim zemljama? Kanada je u stvari, danas su izašli sa logistikom vezano za vakcine o kojima pričaju. Priča se o većoj logistici vezano za vakcine posle nove godine. Da, rekli su u principu da će imati dovoljan broj, s tim što ni oni sami ne znaju trenutno koliki će taj broj biti. Koliko saznajemo za sada, neće biti obavezna vakcina za sve, ali će biti obavezna za sve, što mi kažemo, koji su na liniji, na prvoj liniji fronta. Znači, doktori, medicinske sestre, učitelji i tako dalje. A što se tiče vakcine koje će posle biti data nekim drugim siromašnim zemljama na korišćenje, to zaista još uvek ne znamo, jer ni oni sami ne znaju još uvek ni kompaniju s kojom će sklopiti ugovor, ili možda znaju, ali nije objavljeno, tako da čekamo. Kako vi funkcionišete u kulturno-umetničkom društvu? Da li imate probe? Da li je moguće takav vid okupljanja? Pa jako je teško. Teško je, uglavnom smo svi stojimo, ništa se ne dešava. Moram da kažem, u društvu u kojem ja radim, to je jedno 60 km od Toronta, a taj deo Ontarije je još uvek bio otvoren, tako da smo mi u stvari od septembra radili, ali sa svim merama bezbednosti što se tiče COVID-19, znači nema nikakvog fizičkog kontakta, nema držanja za ruke, nema držanja za pojaseve, nema koreografija, već smo svi na nekim krstićima i određenim tačkama koje su 2 do 3 metra udaljeni. Udaljeni smo jedno od drugih i tako čistimo korake i radimo. Nema nikakvih nastupa, tako da je, što se tiče toga, zaista teško, jer folklor, ko zna folklor, folklor nije individualna stvar, nije nešto što može da se stoji u mestu i samo eto tako jedan korak da se igra toliko dugo, već dosta se stvari dešava u jednoj koreografiji. Učestvovali ste na projektu Ovo je Srbija, gde su se folkloraši širom sveta ujedinili i otpevali upravo tu pesmu. Recite mi, da li planirate, a to se sve u stvari i desilo na početku epidemije, da li možda planirate neki sličan projekat u narednom periodu?
Ja mislim da je sad tačno 6 meseci od kada je taj projekat izašao i to u organizaciji kulturno-umetničkog društva Batajnice iz Batajnice i Srpske kulturne asocijacije Oplenac iz Mississauge iz Toronta. Sjajan projekat koji je odjek je bio divan. Ja bih ostavio to za organizatore da najave. Ja ću samo reći da se sprema nešto, koliko ja znam, ali verujem da će organizatori i folkloraši širom sveta da izađu sa više detalja kada bude bilo vreme za to. Tako da, za sada neka ostane tajna. Za sada neka ostane tajna. Ja se nadam da ćemo mi do kraja našeg jutarnjeg programa upravo i pustiti ovu predivnu pesmu. Odmah ćemo, evo, javljaju mi kolega, odmah ćemo pustiti tu pesmu da malo i naši gledaoci uživaju. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Čujemo se nekom drugom prilikom. A mi ćemo sada, poštovani gledaoci, da uživamo upravo u pesmi Ovo je Srbija.